Znači, a grlo joj je otišlo. Ne znam šta je. E, vralo tamo, pitaj. Ne mogu da joj objasnim da vrelo mlave ne znači da je voda vrela. Ma kad su prestigli, pa stigli su otišli. I, pa i meni kad su prestigli. 11 sati oni tišli u pola 7. Kaj da vidu baba i dada. Ej, moj da. Zor, dada. Ne, da je hladno, da te nije. Gogo, Gogo, hoćeš ti da izvučeš u opremu za to u 11?